Yes, ma'am. And the record should be 3-3. Ja sam dao opomenu za crvenu, znači 1-0 za plavu. Dao si jednom i drugom? Ne, to je bila greška samo, ja nisam, ja sam rekao onda nema. Dobro. Skineš opomenu. Crvenom. Da, i s kome si? Ostaviš crvenom opomenu, a daš plavom 1 poen i to je sve. Čekaj, samo skinem. Crvenom poen, digni ovaj keče. Dobio je Borko opomenu samo zbog priče, to je to. Stani, okej. Plavom dajem poen. I to je to, crvenom oduzimaš poen i to je to. Poen, oduzimam crvenom. To je to. Okay. Sad se ispod samo stisneš ovu crvenu tačku tu i to je to. Ne mogu da stiskam tu zato što nije podešeno na 10 kamčuma. Nema veze, ti stisneš ovu crvenu, primjer radi. Ovdje već na ovome, on ima jednu, on će samo da doda pojem, ali drugi ti ništa ne zadaješ više. Kapiš? To mogu da radim sad u drugoj rundi, ali u prvoj nema šanse. Iraj si ti, samo ti teraj. Čekaj. Onda ide opomena za... Samo pojene, malo. Pojene za crveno. To je to. Nemamo zlatno. Izvolim. Hvala. Okej. Ajde. Meni je stoli Bruno!